Janjušev sraman potez 6 dana nakon smrti brata Mihajla. Ostavio sve u neverici. Kako će reagovati Aneli kada čuje da je muvao Ivu Grgurić? Aneli Ahmić, takmičarka koja se uselila u elitu, optužila je na samom početku Staniju Dobrojević da ju je otela muža Asmina Durčića. Njena ispovest privukla je veliku pažnju, ali i podatak koji je pomenut u najavi za njen ulazak, da je bila u vezi sa bivšim momkom pobednice Zadruge 3, Ive Grgurić, što je ova starleta i potvrdila za medije. Istina je da je ona bila sa Marinkom tokom 2015. i 2016. godine. Nakon njihovog raskida, Marinko i ja smo započeli vezu. To je jedino što ja mogu da potvrdim, rekla je ranije Iva. Grgurićeva je još jednom naglasila da Aneli nije bila sa zauzetim muškarcem, odnosno da je Marinko tada bio slobodan i da dalje o tom odnosu neće pričati kako bi ispoštovala bivšeg dečka i vreme koje su proveli zajedno. Znam svašta, ali ispoštovanja prema bivšem dečku i toj vezi ne želim da nešto dođe od mene. Jako mi je žao Aneli i njene trenutne situacije. Žao mi je što prolazi kroz to, rekla je ranije Iva. Poznato je da je Marku Janjuševiću Janjušu krajem decembra prošle godine preminuo najmlađi brat Mihajlo. On je tada napustio elitu kako bi otišao na sahranu. A u eliti je ostala Aneli Ahmić sa kojom je u ljubavnoj vezi. Međutim, Janjuš nije gubio vreme čak ni u trenucima najveće žalosti. Uradio je nešto što je mnoge ostavilo u neverici. Kako smo rekli, Iva Grgurić, poznata po svom učešću i pobedi u realitiju, stekla je ogromnu popularnost među gledaocima, ali se nakon toga povukla iz javnog života. Umjesto toga, posvetila se biznisu radeći kao model i vlasnica uspješnog salona za ulepšavanje u prestonici. Međutim, sada je javno pred kamerama otkrila da ju je bivši cimer Marko Janjušević Janjuš muvao. I to samo 6 dana nakon što je njegov rođeni brat Mihajlo oduzeo sebi život vešanjem. Naime, kako je pobednica 3. sezone Zadruge priznala, ona se najpre javila bivšem košarkašu kako bi mu izjavila saučešće, na šta je on odgovorio pozivima da se vide i provedu vreme zajedno dok je bio odsutan iz realitija. Sada ću iskreno da ti kažem. Janjuš mi je poslao poruku nakon 6 dana od smrti njegovog brata. Nažalost, to je stvarno katastrofa što mu se desilo. Velika nesreća. Jako mi je žao zbog toga. Ja sam mu poslala poruku kada sam čula za tu vest. Izjavila mu saučešće, rekla mu da mi je jako žao. A on me pitao da li želim otići sa njim na piće. Na večeru, otkrila je Iva te istakla kakve poruke joj je slao Janjušević. Rekla sam mu da tako nešto ne želim, jer ne želim da budem viđena i da provodim vreme sa zadrugarima. Rekla sam mu da mi ne zameri, ali me njegov potez iskreno iznenadio i razočarao. Bilo je tu još nekih komentara, reagovanja na neki moj story, neki neumesni komentari. Ja to nisam očekivala. Bila sam u šoku. Iskulirala sam to i samo sam ga pitala da li je dobro. Da li je bolje nakon tragedije? Zaključila je Iva. Obzirom da je Janjuš u ljubavnoj vezi sa Aneli Ahmić i da svim silama brani njihovu vezu, od mnogobrojnih napada, što zadrugara, što gledalaca, pitamo se kako će reagovati Aneli kada bude čula da je njen voljeni Janjuš muvao bivšu devojku njenog bivšeg momka, Ivu Grgurić, i to u trenutku dok je bio sa njom u ljubavnoj vezi. I što je još gore,
u trenutku najveće porodične žalosti. Janjuš je i u razgovoru sa Darkom Tanasijevićem branio njegovu i Anelinu ljubav. Pokušat ću da dam sve od sebe, da me ne slomi ovaj pritisak javnosti. Ja sam jedan veliki stres doživeo, pa ću preživeti i njih. Ako misle da su mi problem, grdno se varaju. Hejteri su se ponadali da ću da prekinem sa Aneli, ali ja sam rekao K. Drmam im kavez. Ljudi za pare daju izjave, pljuju nas. Ja sam to već čuo, rekao je Janjuš. Smatram da su to ljudi sa kojima je Aneli bila bliska i u braku. Zamisli da ti ljudi koje ne poznaješ prozivaju što si ti u vezi. Da li sam ja bilo kome učinio nešto loše time? Mi imamo svoj svet. Ona je slobodna bila, tačnije ostavljena. Šta ako nije više u braku? Ne može da ne bude ni sa kim do kraja života. Ja ne razumem šta kome mi radimo. Ja ne znam ni jednog para koji je bio u goroj situaciji nego nas dvoje. Ne bih im više davao na značaju. Aneli i ja smo se možda dva puta posvađali. To je većinom bilo zbog naše tvrdoglavosti. Meni nikad gore nije bilo u životu, a nikad srećniji nisam u ljubavi. Nama je ovde samo dan za danom, da preguramo. Imamo mnogo napada. Čak su pisali peticiju za Vesnu da nam se oduzme. I još na sve to izlaze neke dodatne gluposti, dok sam ja na 40 dana bratu. Ja znam u kakvom svetu mi živimo i sa kakvim ljudima obitavamo. Meni jedan drug govori, šta će ti Aneli kada je takva osoba? Rekao sam mu da odmah otkači od mene i to je to. Što se tiče ovog malog Uroša, ljudi su govorili da treba da se pomirim sa njim. Taj mali je veliki folirant, provocira ljude. Također sam pročitao da mali laže o svom životu. On sedi i glumi u kameru kao da plače. Ili ja treba da sedim sa njim dok on vređa moju devojku? On sve žive provocira i onda okreće kao da njega neko maltretira. Ovi svi moji ne vide to. Onda mi govore da se pomirim sa njim. Ovo je užas. Video sam to i ranije, ali mi ga je bilo žao. Stalno sam ga branio. Iscimao se za njega. Ti ćeš da me provociraš sa drugim ljudima, a ja treba da ti ćutim. On je ukapirao da njega ti naši hejteri uzdižu i sam je likovao sa tim stvarima, zaključio je Janjuš.